Dobar vam dan, kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas ćemo napraviti jedan starinski kolač. To su pravili naše bake, au, to je bio jedan kolač koji su se deca otimala. Zaista, to su ružice sa orasima. Šta je potrebno sve da napravimo ovaj vrhunski starinski recept? Ostanite sa bakom, družite se danas i naučite još jedan lep recept. E, za ovaj recept bit će vam potrebno oko 350 grama brašna do 400, zatim oko 120 grama masti, jedna mala kockica kvasa, desetinu grama, zatim jedno jaje cijelo, jedno žumance, korica limuna, stotinu mililitara mlijeka i potrebno je oko stotinu grama mlevenih oraha i normalno šećera u te orade. Što ćemo najprije raditi? Umutit ćemo mast i jedno jaje. I jedno cijelo jaje. I kad to umutimo, dodat ćemo onda brašno i zamesiti mlijeko, zamesiti jedno lijepo glatko testo. Ostavit ćemo da poraste. Pa, ajde da vam sve ne otkrio. Družite se sa mnom danas. Pravite mi društvo. Idemo. Obožavam orahe. Orahe i lešnike obožavam. Kecenica u kostruka. Sad ćemo ga razvući varjačom. A i ne morate. Znači možete da vadite ovako deo po deo. Pravite udubljenje i stavljate ovo i pravite ovaj. Međutim, ja to malo drugačije radim. Evo naše
naših ružica. Evo mene, a da, evo divnih starinskih ružica. To je tako mekano, da ja nemam vama reći, pa kasne reći. Šta sam ispustila? Uvijek kod nekog recepta, kad nešto ispustim, vam kažem. U testo obavezno stavite među prste malo soli. Znači, mora doći malo soli. Ja sam mislila i onda sam zamesila i zaboravila sam. Tako da ja osjećam da u ovom testu nema soli. Znači, obavezno, ali obavezno malo soli. Biće mnogo testo ukusnije. Možete vi njega da šećerite koliko god hoćete. Ali, eto se osjećam u ukusu da testu fali sol. Kao mlada nisam to znala. Moja majka je, odnosno naša majka je bila vrhunska kuvarica. Ja sam to jednom pričala, ali za sve one koji nisu čuli, evo. Moja majka i naša majka je bila vrhunska kuvarica. Zaista vrhunska. Ona je bila majstor za kisela testa, za kuvana jela, pa ja ne znam zašto nije. I ja onda mlada krećem sa kuvanjem i kažem, e mama, vidi što sam napravila štrudlu sa orasima. Jeste ona kao slična njenoj, normalno nije kao njena, i ona proba i kaže, nisi stavila ni trunke soli. Kako ona zna sad da ja nisam stavila sol? Sve se to godinama nauči ukus i stanča. Tako da baka to govori iz iskustva. Ovo se topi. Topi se. I što je vrlo bitno, stavite u neku kutiju i može vam stajati. Znači, ovakve kolače mogu stajati. Kombinacija masti i kvasa zaista je prava stvar. Već da je prašak za pecu, već malo drugačiji, ali za pasim je mnogo lepše, meni bar. Volimo vas i ljubimo, dragi moji, odavde do neba, do zvezda i do našega Boga. Molim ti se, Bože, daj nam zdravlja, samo da budemo zdravi. Sve ćemo uraditi i sve ćemo imati. Ako smo bolesni, ništa nam ne vredi. E, ako vas čeka sutra ujutro, dotle se prijavljujte, pišite. Uskoro će žurka na kanalu, zaista. Slavit ćemo jubilej. Zato se brzo prijavljujte u što većem broju. Baka vas čeka ujutru u 7 sati sa novim receptom. Hvala vam za današnje druženje i nadam se da ste još nešto lepo naučili. Zaista su sjajni. Pogledajte. Pogledajte samo kako su lijepi. Veli. Idem da se odmorim. Nije mi teško ništa spremati, samo ako znam šta ću. Još uvijek me drži snaga i valja. Ako nemate za nešto valju, nemate ni snage. Cimoka. Cimoka je moje duše, dragi. Bakine.